Poslednjih nedelja na adrese građana Srbije vojnih obveznika stižu pozivi za vojne vežbe. Odazivanje je zakonska obaveza i ukoliko se izostanak ne opravda, slede novčana ili zatvorska kazna. U toku je aktivnost Ministarstva odbrane i Vojske Srbije na upućivanje poziva licima iz rezervnog sastava na vojne vežbe koje će se realizovati tokom septembra ove godine. Sa nama je danas potpukovnik Zoran Filipović iz Uprave za obaveze odbrane Ministarstva odbrane koji će nam nešto više reći u vezi sa pozivima koji se upućuju licima iz rezervnog sastava. Dobro jutro, dobrodošli u naš studio. Podigla se velika, da kažem, fama poslednjih dana, pa smo mi pozvali vas da nam objasnite o čemu se tačno radi i ko je u obavezi da se odazove, ko nije, vi ćete nam reći nešto više o tome. Naravno, pre svega dobro jutro vama i vašim gledaocima. Pozivanje vojnih obveznika radi vršenja vojne obaveze je planska, organizovana i redovna delatnost koju sprovode centri Ministarstva obrane na teritoriji svoje nadležnosti. To pozivanje se vrši na osnovu zahteva i komandi ratnih jedinica i ustanova Vojske Srbije. Naglašeno da su sve aktivnosti također na sajtu Ministarstva obrane gde se zainteresovani građani mogu informisati o vrsti aktivnosti, o vremenu i u mestu na kome se aktivnost izvodi. Ponavljam, redovna, organizovana i planska aktivnost. Da li je to uobičajeno i prethodnih godina je bilo isto tako ili je ove godine možda pozvan veći broj ljudi? Aktivnost se sprovodi po planovima i komandi jedinica Vojske Srbije. Naravno da je u proteklom periodu, u proteklih godina također bilo pozivanja. Činjenica je da u septembru mesecu pozvan veći broj vojnih obveznika, ali nema razloga za paniku ili uznemirenja šire javnosti. A šta će biti sadržaj višednevnih, a šta jednodnevnih vežbi i gde će oni biti održavani? Višednevne vojne vežbe se sprovode po planovima obuke koje izrađuju komandi jedinice Vojske Srbije u zavisnosti od vežbe, a znamo da je Vojska Srbije u proteklom periodu opremljena novim sredstvima naoružanja vojne tehnike. Vršit će se obuka lica rezervnog sastava u rukovanju i upotrebi sa tim novouvedenim sredstvima naoružanja i tehnike. Realizuje se u kasarnama, uređenim vežbalištima, poligonima i streljištima Vojske Srbije. Kakva će biti organizacija smeštaja, hrane, oblačenja? Kako to izgleda? Vojni obveznici za vreme vojnih vežbi imaju obezbeđen smeštaj, ishranu, vojnu odeću, opremu i obuću tokom trajanja višednevne vojne vežbe. Koju posle, ali tako, vraća? Ili... Naravno, razdružuju nakon završenja. Kako su iskustva iz prethodnih godina? Kako je to izgledalo? Iskustva su pozitivna, odziv vojnih obveznika je izuzetan i ono što je nama vrlo bitno, to je da iskazuju zadovoljstvo organizacijom života i rada tokom vojnih vežbi, kao i sadržajima obučavanja tokom vojnih vežbi, što će reći da je vreme provedeno na vojnu vežbi izuzetno korisno za vojne obveznike. Da, a što se tiče kazni, mi smo na početku ovog razgovora čuli da ukoliko se ljudi ne odazovu, da slede novčane kazne, pa čak i zatvorske. Da li je to istina? Vojni obveznik je dužan da se odazove na vreme i u mesto kojima je naznačeno u pozivu. Ukoliko se ne odazove, a izostanak ne opravda, predviđena novčana kazna je od 10 do 50.000 dinara, odnosno do 60 dana zatvora, a izriče nadležni sudovi Republike Srbije. Mada nije razloga da se vojni obveznik ne odazove, obzirom da postoje kategorije lica koje mogu odložiti vojnu vežbu. Najbitnije je da u roku od 8 dana od dana prijema poziva podnesu zahtev nadležnom centru gde se vodi prijavu prebivališta zahtev za odlaganje vojne vežbe. Evo ja moram da vas pitam koliko ste dugo vi u vojsci? Vi ste potpukovnik, je li tako? Punih 28 godina. 28 godina. Da li u vreme kada ste vi ulazili u vojsku i sada, da li ima neke razlike? Prosto, evo imali smo prilike da gledamo seriju Vojna akademija koja čini mi se da je u mnogome doprinela popularizaciji vojske. Naravno da ima razlike. Vojska Srbije je sada jedna modernija, opremljenija vojska, drugačije uređena, ali u principu vojnički život i vojnički hleb je podjednako i težak i lep. Ja se izvinjam, ja sam se zakašljio u sred razgovora. Teo sam da pitam koji su opravdani razlozi za neodazivanje na saopštavanje rasporeda ili vojnu vežbu? Kao što sam rekao, vojni obveznik ima mogućnost u roku 8 dana od dana prijema poziva podnese za odlaganje vojne vežbe. Kategorije lica koja mogu odložiti vojnu vežbu su ukoliko je lice bolesno, ukoliko lice u toku vežbe ima polaganje ispita, završetak školske godine, ukoliko je već pozvan neki član domaćinstva,
ukoliko usled teže bolesti ili smrti u porodici vojnog obveznika ili ukoliko bi pozivanje vojnog obveznika bila dovedena policiju u težak materijalni položaj. Ta lica imaju pravo na odlaganje vojne vežbe i mogu podneti, ponavljam po treći put, u roku od 8 dana zahtev od dana prijema poziva nadležnom centru Ministarstva obrane po mestu svog prebivališta. Spominjalo se ponovno uvođenje obaveznog vojnog roka. Da li mislite da bi tako nešto bilo korisno za građane Srbije? Obaveza služenja vojnog roka i njeno uvođenje je kompleksno pitanje. Ministarstvo obrane prati situaciju u okruženju, priprema određene mere i predloge i u svakom slučaju bit će spremno da ispoštuje, odnosno da realizuje svaku odluku nadležnog rukovodstva državnog ukoliko takva odluka bude doneta. Dobro, ja mislim da smo mi rekli sve što je bilo od značaja i da smo u mnogome razjasnili situaciju našim gledaocima, tako da ne moraju da budu u panici i da brinu. Nema potrebe za tim. Tako je. Hvala vam mnogo što ste bili naš gost ovog jutra. Hvala vam. Mi ponovo idemo na brze vesti, a potom se vraćamo u Infostudio i nastavljamo sa jutrom.